Srpska akcija je sutra za 14 časova najavila ovde svoju aktivnost koja za cilj ima veličanje i rehabilitaciju Milana Nedića, koji je u istoriji ostao zapamćen kao kvisling i osoba koja je pomagala okupatorima tokom Drugog svetskog rata. To se nalazi ovde na uglu Knjeginje Ljubice i Simine ulice i pozivam sve da sutra u 14 časova dođu ovde, suprotstave se tome. Mi smo već došli sa jednom jasnom porukom. Ta jasna poruka glasi da u ovom gradu nema mesta za fašizam i poručujemo im da nema potrebe da sutra ovde dolaze, da prave svoju aktivnost i da uznemiravaju građane Beograda. Sloboda i borba za slobodu znači da svako ima prava da izrazi svoje mišljenje, da se za njega beskompromisno bori, osim u situacijama kada se propagira i promoviše fašizam, zato što je to nešto što je nedopustivo u ovom gradu i Liberalno demokratska partija se tome snažno suprotstavlja. Tako da poručujemo Beograđanima da svako ko ima vremena dođe ovde u 14 časova sutra na jedan miran skup, prosto samo da poručimo i da kažemo da fašizam u ovom gradu neće proći.